Ovo je neka zastrašujuća stonoga i pentagram. Idemo dalje, Kumo, vodi. Krećemo ka... Idemo ka zastrašujućem groblju. Pošto vi znate da ja volim SF i horor, meni je ovo božanstveno nešto. Da, čekajte, moramo tamo, ovde smo već bili. Moramo tamo smo već bili, dobro. Si sigurno da ćeš sve da snimaš dok hodamo? Sve ću da snimam dok hodamo, malo ljudi da vide kako izgleda ovo špansko selo zapravo. To je onako kao neki tržni centar. Mene malo podsjeća na San Marino, on je veoma sličan ovome. Znači na sličan način je pravljen. Jao, filmić, kako je divno. E da, ovo su oni zombiji koji jedu mozak. Božanstveno. Ja snimi ovo. Zašto? A, Nutella. Nekoliko dana bez... Dobro. Izdržala je 3 dana, a vrlo verovatno će i 4. bez Nutelle. Smo danas sladoled. Jela je sladoled, ali nije jela Nutellu, to je jako važno. Bravo, Jelena, bravo. Ovo je double karamela. Double karamela se zvao sladoled. Bože, zašto smo išli krug? Mogli smo ovde pored toga. Okej, to skratite. Dobro, mogli smo pored tornja, ali Jelena nije dobro zapamtila put do misterioznog groblja. Hoćemo u muzej posle. A kakav je to muzej? Picasso, Dali i free entry, to je za nas. Free entry. Free entry, koji je to umetnik? To je neki novi pravac. Dobro. Kao što vidite, moja kuma, iako je prepešačila 80.000 koraka, i dalje jako dobro hoda. Ništa je nije problem. Joj Bože, ja sam crko. Dobro. Jesam. Imamo jedno mesto gde ćete slika. Dobro. Stani ovde, sad će dođe bacić noževa. Gospode Bože. Možeš da se isključiš za trenutak kada... Dobro, vratit ćemo se.